Vreme je za retroaktivne vesti. Ne damo vam da išta propustite. Otkrivamo, ovo piće se na Balkanu pije decenijama, a tek sada je postalo popularno u svetu. Ej, nemoj da se zezaju. To što mi još nismo pocrkali od rakije, ne znači da oni neće. Nije to za nejake. Šokantno. Automobilska sedišta umesto art deko nameštaja. Beograđanka ostala u šoku kad je videla šta je kupila. Jer što da se leti lepiš samo u kolima kad možeš i kod kuće. Redportal.rs. Sport. Vavrinka u suzama zbog ispadanja sa Roland Garrosa. Ja iskreno Vavrinku potpuno razumem. I meni je milion puta došlo da plačem na šljaci. Đoković iskreno o Jokiću. Imam ekskluzivnu informaciju. I šta kaže Đoković? Je li igra na olimpijskim igrama za reprezentaciju ili Jokić? Nema odmora dok traje obnova. Čitajte Redportal.rs.